se izgubimo, imaš tu drugu. Ali kaži vam. Thank you.
vas gledati.
Možete se svi malo samo da mogu tramvaj proći, jer smo predugo zastoj napravili. A tako su nam rekli. Napravit ćemo. Da ova strana može proći samo... Pa mora ići. Vidi ga.
Ne, nije, zato što je ovo sigurno. Thank you.
napraviti kao predje doma da je... Thank you.
doktorantu. Thank you.
Oh.
može, može, može. Ovo je malo, je pogubio.